Bivša teniserka Jelena Dokić našla se ovih dana u središtu pažnje svetskih medija nakon što se u autorskom tekstu obratila svima koji su je vređali prethodnih dana putem društvenih mreža zbog viška kilograma. Na meti korisnika društvenih mreža Jelena se našla posle intervjua koju uradila sa Novakom Đokovićem, intervjua koji je inače postao viralan. A među hiljadama komentara bilo je na stotine onih koji su zaista vređali njeno osnovno ljudsko dostojanstvo. Mogu i bit ću u formi zbog sebe i svog zdravlja, ali vi nećete postati bolji ljudi, odvažno je ona poručila u svojoj kolumni. Međutim, njen slučaj u žižu javnosti je po ko zna koji put stavio temu internet nasilja, po ko zna koji put je stavio tu temu sramoćenja zbog fizičkog izgleda, ali i zbog mentalnog zdravlja. I važno je da pričamo o tome i zato su ovde večeras pored mene u studiju moje gošće, pevačica Bojana Stamenov, bivša teniserka Ana Jovanović i psihološkinja Radmila Vujić-Bojović. Dobro vam večer svima i hvala puno što ste došle da popričamo o ovome. I hajde najpre da prodiskutujemo o tome ko vređa. Jelena je rekla, ajde Bojana, tebe da ovo pitam. Jelena je rekla, uglavnom su to žene. I uglavnom su to, ona je u Australiji, već tamo decenijama živi i radi, uglavnom su to žene sa ovih ovde naših prostora. Pa, znate kako, žene, moj jedan prijatelj često kaže, draga moja, kada žena stavlja ratničke boje, ona ide u rat. Šta to znači? Žene se generalno ne doteruju toliko zbog muškog sveta. Mi smo jedna drugoj konkurencija na neki način. I onda to doterivanje i to kad uđete u neki klub, eto, ja se bavim tom profesijom, baš sam počela u jednom trenutku da obraćam pažnju da žene su te koje odmeravaju žene. Koja nosi štiklu, suknju, on isto važi za društvene mreže, ispostavlja se. Barem i u mom slučaju. Meni se oko moje situacije, koja već sad je evidentna da se ja kao to smršala i šta ja znam, meni se 99,9% žena javila. Ja znam dva muškarca da ih ne imenuju na društvenim mrežama koja su mi se javila da me pitaju. Samo su žene te koje taj problem vide kao problem. Kad je u pitanju, evo, Jelena je imala momena da su komentarisale žene, njen fizički izgled i naravno bilo je tu i daleko surovih komentara koliko sam ja uspela da ispratim i na konto psihičkog zdravlja žene. I to je stvarno, stvarno, ali su žene te. Jer se ženama, koliko sam ja uspela do sada iz ovog mog iskustva opet da shvatim, ženama se uglavnom postavljaju standardi nečega. Žene su te koje jedne druge, mislim, možda na neki način nabijaju komplekse. Muškarci nisu toliko problem. Mi jedne druge umemo da, verovatno je u toj borbi da budemo jake, samostalne, da, ponekad moramo, ali mislim da je to malo slabije. Hajde da pitam sada Anu, da, jel Ana, da li misliš da Jelena Dokić muškarac, da je bivši sportista, da je izašla na turnir, uradila dobar intervju sa Novakom Đokovićem, ako se setimo zašto je postao taj klip viralan, zašto je intervju bio odličan i pričali su o tome koliko je neko zaista mlad i koliko je neko zaista star, dakle, ni na koji način nije bila tema njen izgled, i da taj muškarac ima par kilograma viška, je li bi dobio takve komentare? Pa mislim da je svima jasno da sigurno ne bi. Mislim, ima i takvih primjera u sportu, pa nekako mislim da nikada to nije bila tema. U ovom slučaju ja mislim da Jelena Dokić je kao sportistkinja bila izuzetno borbena. I kada je baš i važila za jednu od najlepših sportistkinja i kada je bila u formi, uvek je krasilo to što je bila neverovatan borac. I mislim da to što i sada nastavlja da se bavi javnim poslom i što se tako suočava, uprkos evidentnim nekim oscilacijama koje ima, to u stvari govori o njenoj snazi. Ja samo ne znam da li se ta snaga i borbenost, mislim čak da se to ne prepoznaje, da se zapravo kažnjava, a ne nagrađuje se. I ne znam na kraju dana koliko njoj ovakve stvari sigurno da ju nanose veliku štetu i bol, a ona nastavlja da se suočava, što govori u stvari koliko ona
borbena i dalje i van terena i u ovom sada postu. Radmila, je li Jelena sa svojim stavom, sa kolumnom, sa time što je izašla i objasnila i rekla ja ću se brinuti o svom zdravlju zbog sebe, evo ovo što sam rekla u najavi, ali vi bolji ljudi nećete biti nikada, je li ona pokazala ovo što Ana sada kaže, da je ona pobednik? Ja mislim da imajući vidu šta je Jelena Dokić sve prošla u svom životu i iskustva koja ima, ovo je, znate, ono, pala muva na medveda, što bi rekli. Vrlo mala stvar za nekoga ko je tokom svoga života, svoje karijere i svega što je proživeo, izborila se sa tim, prošla kroz vrlo ozbiljne krize. Ona ovo radi sjajno, mislim. Ona je bila apsolutno preslatka i njen osmeh i sve. Apsolutno. I nekako je bila u toj komunikaciji sa Đokovićem, snašla se vrlo dobro. Ona ima razloga da bude ponosna na sebe i ja mislim da zaista najviše nekako razmišljam o tome odakle dolazi ta potreba ljudi da ponižavaju druge. Verovatno iz neke potrebe da na jedan čudan način uzdignu sebe. Ali zapravo je to nešto što se vraća kao bumerang. Da. Ovo je žena koja je svojevremeno bila četvrta tenisarka sveta. Ovo je žena koja je prošla pakao u svom porodičnom životu, privatnom životu. Da, nažalost se sećamo. Da, sećamo se svi tih jezivih priča jednog odrastanja koje ne bismo poželeli apsolutno nikome. I sada kada evo Radmila postavi to pitanje, odakle poriv, odakle želja da se takva osoba unizi, šta ti misliš, odakle takva želja? To je bilo moje pitanje tokom zapravo celog mog života. Ja nisam doživljavala, ne znam, tad u to vreme kad sam ja bila klinka, nije bio taj cyberbullying, ali deca su vrlo iskrena i često u svojoj iskrenosti surova. I od malih nogu ja sam bila buca, pa sam kasnije bila gojazna, ozbiljno. Pa sam se ja pitala odakle to. Onda dođem, znate, kada malo dete pita roditelja, mama, a zašto mi to neko kaže, to nešto pogrdno, neko dete što mi rekao. Ali kasnije, kad sam sad iz ovog nekog ugla i sam puno razgovora sa svojim prijateljicama i sa psihoterapeutom svojim i sa prijateljicom koja je fenomenalna psihoterapeuta, ona često me kaže, obično je to refleksija nečeg, nekog njihovog dubokog problema sa kojim oni sami sa sobom ne mogu da se suoče. I mnogo je lakše da ga, da kažem, emituju na nekoga ko ima problem, sličan problem i na neki način ga manifestuje preko, ajde, ja sam kolateralna šteta nečija, da tako kažem. Tako da i Jelena, ali u ovom slučaju zaista biti na meti neko ko se bavi javnim poslom, evo malo prekomentarišemo i gledam, pustili ste dok smo pričali prilog, koliko je ona slatka, koliko je lepa, koliko sija u očima, joj se vidi neki sjaj, zaista ono. Sigurno da ima i takvih komentara, ali ovakvi, nažalost, se penju mnogo više na nekoj lestvici. I onda, i u krajnjoj liniji njih je i ona uočila. Njih je i ona uočila, pa naravno, zato što to pogodi i mene, svašta nešto. Ja sam kroz svoju tranziciju doživjela prelepe komentare, ali ima i ovakvih i onakvih. Samo što, zaista, kažem, smatram da kod tih ljudi svi su mnogo jaki iza monitora, iza tastature. Svako ima mišljenje, mišljenje je kao jedan naš deo tela, svako ga ima, sve u redu. Samo što, kada sedimo iza tastature, iza tog monitora, svašta možemo, jako smo moćni. Malo pre smo baš pričale, pre nego što je krenuo ceo prilog. Ako odete u Zoološki vrt, vi ćete kuckati na ono staklo i dozivati lava da priđe, možda ga uslikate telefonom. Čiku, činite to ako dođete u savanu negde. Nije to tako. Dobro, neće ljudi, da. Pa naravno da neće, ali smatram da je to iz nekog ličnog njihovog nezadovoljstva, da ljudi to reflektuju na neki način. To je samo odraz nekog dubokog zadovoljstva te osobe koja kritikuje, a ne onog ko je kritikovan. Koja piše takve komentare. A šta želi da napiše osoba koja je napisala na srpskom komentar? Sada kada je Australijan Open ponovo u toku, hoće li Jelena pokušati da se ubije kao svake godine? Dakle, mi imamo devojku koja je opisala to i u svojoj knjizi, koja jeste prošla kroz neverovatan bol i koja jeste razmišljala o tome da zaista sebi oduzme život. Da, to govori o jednom apsolutnom nedostatku saosećanja, empatije, o jednoj nesposobnosti. Mislim da smo mi tu
stvarno dotakli onako dno kao i kao društvo i kao zajednica i da smo ušli u stvarno velike probleme onda kada je nestalo tog saosećanja i te empatije sa patnjom drugog ljudskog bića, kogod da to bio. Ja nekako razmišljam o tome, ta osoba, pretpostavljam koja je tako nešto napisala, ona piše to iz neke svoje tamnog mesta, iz neke svoje ljutnje, nezadovoljstva, frustracije. Pokazuje nam svoju bezobzirnost i bahatost, ako hoćete, nedostatak, kao što rekao, samo saosećanja sa drugima i zapravo negde verovatno se bavi drugom osobom i gleda tuđa posla da ne bi gledala svoja ili da bi izbegla neke svoje zaplete i neke svoje duboke unutrašnje frustracije. Svakako je to nešto što se uči od najmanjih nogu. Ta priča o tome da ne radiš nekome nešto što ne bi želeo da tebi neko radi. Kako bi se osjećao kada bi se neko prema tebi tako ponašao? To je nešto što bi trebalo da učimo decu od vrtićkog doba, bukvalno, i porodici, da se ne bi dešavale ovakve stvari. Ana, koliko mi negde imaš utisak kao javnost i kao ljudi koji nismo u sportu, znamo koliko je teško, jer mi ovde pričamo o slojevitoj jednoj situaciji. Najpre taj odnos sa roditeljem, koji verujem da može nekada biti motivišući, ali evo, u slučaju Jelene Dokić je bio i toksičan, i loš, i izrabljujući. Brutalno nasilan. Brutalno nasilan, da, to su sve reči koje opravdano možemo staviti. Dakle, to, pa onda na sve to dodati profesionalni sport sa svim treninzima, poteškoćama, odricanjima, pa onda evo možemo na to dodati činjenicu da ste ženskog, što će doneti jedan poseban nivo komentara. Dakle, misliš negde da su svesni ljudi koliko je to sve teško podneti i prevazići? Pa mislim da nisu svesni, jer to je negde i logično. Uvek se priča o tom vrhu ledenog brega, o uspehu, o lepim stvarima. I nekako svi izbjegavaju obično da pričaju o ceni tog uspeha, o drugoj strani medalje, o odricanjima, a što je najčešće i što skoro svi imaju, nevezano od toga koliko veliki uspeh dožive ili ne dožive, postoje posledice bavljenja profesionalnim sportom o kojima retko ko priča. Pa čak da uzmemo i da ste u tom nekom jako malom procentu onih koji postignu vrhunski uspeh, čak i tada postoje ozbiljne posledice, ozbiljni neki problemi, što psihološki, integracije u život, u normalne neke životne tokove, što ponekad i zdravstveni, mentalno, u fizičkom smislu. Tako da, o tome se ne priča dovoljno. Zato smo mi, jedan od razloga što smo pokrenuli program ispred Novak Đoković fondacije, koji sam zbog svog puta i svoje porodice vrlo dobro razume sve izazove tog puta. Imali smo sreće da i dosta drugih sportista naših proslavljenih prepozna ulogu roditelja i praktično tu prevenciju kroz koju mi želimo nekako roditelje kao glavne u tom ranom razvoju da edukujemo i da nekako unapred upozorimo na sve to što može da se desi u slučaju da postoji neka nerealna ambicija, u slučaju da prerano dete izlože takvom stresu koji je stvarno kad je pogotovo individualni sport u pitanju. Pritisak koji može biti ogroman. Ogroman, da. E sad, ta svetla reflektora, pa mnogi ih žele, a možda nesvesni da taj moment kada se ulazi u javni prostor negde podrazumeva i da ste tu za svačiji komentar. Ti si mi malo pre rekla da uglavnom te stvari takve ne dotiču, ali da povređuju ljude u tvojoj okolini. Je li to faza u kojoj si ti stigla ili si oduvek tako razmišljala? Moram priznati da sam stigla, ali mnogo pre nego što sam postala poznata, da tako kažem. Verovatno zato što je to ceo život sam bila buca i onda sam ja od malih nogu naučila da se sa komentarima borim. Jer ja sam imala nešto drugo od malih nogu.
ja sebe u ogledalu nisam videla kao problem. I često sam se kao dete pitala zašto svi drugi imaju problem sa mnom kad ga ja nemam. Meni je okej, ja sam sebi bila uvek normalna. Ali je opravdano pitanje. Apsolutno. Sada, kad razmišljam o svemu tome, jer me često pitaju, čak i na nekim razgovorima, opet kažem sa psihoterapeutima, ja kažem, ja nisam imala problem. Ja sam shvatila da drugi imaju problem sa mojim izgledom. Ja onda sam postala dostupnija javnosti, jel poznata, i onda sam se uvek susretala sa tim komentarima. Uglavnom su svi bili, kad me sretnu, niko, apsolutno možda i ne postoji procenat ljudi koji bi mi ovako javno rekao u lice, pogledaj se na šta ličiš ili šta znam. Uglavnom, jao, ti si tako slatka, ti si tako, svi su divni, svi su zove. Većina njih iza toga, jao, ova žena, ona prevrće se očima i svašta nešto. Nisam ja na to obraćala pažnju. To su obraćali pažnju, na primjer, kada na snimanje ide moja sestra sa mnom, mama, pa čuje komentar kolege iza kamere, mog kolege iz mog posla, koji je sa mnom super, iza kamere za mene kaže da sam bojler. Znate, a ne zna da mi je tu sestra, mama, neko. I ja se tako... To iznervira moju sestru. To iznervira moju porodicu. Takvi komentari, to ja sam u pozoru, ma, vidi, mislim, psi laju, karavani prolaze. Neko, ja sam s tim verovatno naučila da živim. Što je donekle u redu, a donekle i nije. Možda sam trebala par puta ja da grizem i da kažem šta se tebe dotičnog nekog tiče to, ali... Za mene je to bio bespotreban utrošak vremena. Ja sam volela i volim i dalje to čime se bavim. Pa mi nije smetalo. Smetalo mi je kao malo par puta i verovatno kroz taj neki put sa decom, kasnije kao tinejdžer, ja sam pronašla neku svoju ulogu pa sam se izborila. Što se evo odrazilo na to da sada, kada sam smršala i kada se vraćam u neki normalan film, malo žalim za nekim stvarima, što nisam nešto proživjela drugačije, zato što sam ja sebi postavila taj neki oklop i ja sam se zatvorila u taj svoj kavez da mene to nešto ne dotiče. Doticalo me i tekako, to se tek sad ispostavlja, jer kad tad nas nešto stigne da nas ujede na ovaj ili onaj način, ali borba i dalje traje, samo što, eto, srećom i ovim čim se bavim, nekako od početka, ušavši u ovaj javni život, ja nisam imala problem sa tim. I često su mi rekli mnogi, ja sam rekla, ja da imam problem sa svojim izgledom, ja se ne bih bavila ovim. Ja i sa tih 180, 190 kila, meni nije problem da stanem u najveće šljokice, nije mi problem, uvek sam volela to, ja nisam imala, ali drugi su uvek imali problem. I to je ono što je meni možda onako privatno sama sa sobom smetalo, što da, ja sam svesna i teže sam se kretala i svašta nešto, ali zašto bi ti imala problem sa tim? To tebi vizualno smeta. Smetao mi je komentar, na primjer, često kada kažu gojazni ljudi da su to vrlo nekulturni ljudi i da su to ljudi koji su aljkavi prema sebi. To su uglavnom ljudi vas dve, izvinjam se, konstitucije ovakve. A nikada se ti ljudi ne zapitaju, kilaža i generalna gojaznost nije problem prejedanja, sad ću ja da sednem i da jedem. Tu su ozbiljni psihološki slojevi i slojevi i slojevi raznoraznih maltretiranja i raznoraznih nepažnji od samog početka odgajanja tog deteta, jer mi se svi rodimo kao neko parče gline od koje će neko da napravi divan ćup ili će da ga ugruva i baci da napravi ništa od toga. Jel, hajde samo da nastavim sa Radmilom. Ovde imamo evo tu situaciju gde od tog parčeta gline koje je očigledno ugruvavano i mnogo ugruvavano i to ugruvavano kod osobe koja bi trebalo da pruži tu sigurnost. Šta vi vidite kada vidite Jelenu Dokić danas? Kada pročitate sve kroz šta je prolazila, kada pročitate zabrane koje je imala, ona nije smela da voli ono koga je volela, kada vidite da nakon raskida ona moli ljude da nikada loše ne komentarišu, a pogotovo ne na verskoj osnovi njenog bivšeg dečka i koja se danas, evo, vrlo racionalno i zrelo nosi sa svakim tim zlobnim komentarom. Šta vi vidite? Kao što ona rekla, ja vidim, stvarno vidim snagu, vidim jednu osobu koja je survivor, koja preživljava, koja se bori
sa razno raznim dilemama, kao što se većina ljudi bori, samo što o tome nerado priča ili to krije, misleći da je to snaga. Naprotiv, ja mislim da suočiti se sa sopstvenim vulnerabilnostima, raditi na tome, baviti se time, to je oličenje prave snage. Ima nešto u ovome što je sada Bojana govorila. Postoji u psihologiji nešto što se zove rezilijenca, psihološka žilavost. Znate, vi nekoga možete takvim komentarima da skrhate na način da zaista to ne preživi. I u bukvalnom smislu te reči. Mnogo više devojaka nego momaka, ali i mladići mogu da budu žrtve toga, ulaze u ozbiljne psihičke probleme, u body dysmorfiju, u poremećaje ishrane, u poremećaje koje se tiču drugih oblasti mentalnog zdravlja, zato što ne mogu da izađu na kraj sa ovim komentarima, koji su i dalje samo komentari. Znate, život te osobe neće postati ni bolji, ni kvalitetniji, ni smisleniji, ni osmišljeniji ukoliko nekoga komentariše na osnovu pojavnog oblika u kom se javlja. Naprotiv, može da nanese dosta štete. Prosto moramo voditi više računa o drugim ljudima. Ono kako izgledamo, to mnogo faktora utiče na to. Mnogo faktora utiče na poreklo, jeli, viška kilograma gojaznosti. To nisu samo potisnute traume ili neobrađene traume. Nekada su to i neki fiziološki, biohemijski procesi u telu koji prosto ne dozvoljavaju da taj metabolizam radi brže ili da bolje vari ili otkud ja znam šta sve ne. Ali psihološki mislim da je jako značajno voditi računa o svojim bližnjima i uopšte o ljudima generalno. Mnogo je lakše biti maliciozan i kritičan i kritički nastrojen, mnogo je lakše povrediti nego odnegovati bilo šta. Eto, ovdje ćemo stati. Hvala vam puno što ste bile naše gošće. Hvala puno, Ana Bojana. Hvala. Divna Bojana uvek na ovu temu. Hvala ti puno. Uvek. Ne, na iskrenosti. Ne, uvek, jer samo ću biti kratka. U mom procesu, opet kažem, javilo mi se mnogo žena. Zaista mnogo. I kad god se pojavim na TV da pričam, ovim pričam, zato što me sve one mole, to je bukvalno Bojana molima za pomoć. Ja ono što mogu je da kažem moju priču, moje iskustvo, možda nekom pomogne, ali niste sami. To je vaša rezilijenca, to što možete da govorite o tome i to što ste iskreni pre svega prema sebi pa onda i prema drugima. To je ono što vas održava u dobroj formi i u mentalnom zdravlju, a pojavni oblici su različiti. Nemo mi to da budemo ljudi. Hvala vam najljepše što ste bile naše gošće.